Delom zato što je i klizavo, blatnjavo, a i teško mu je, ovo mu je teško. Sad sam izmjerio dubinu, pa sam smanjio, malo sam smanjio dubinu i prebacio sam u niži stepen prenosa i evo. Pozdrav svima, dobrodošli na HD Agro kanal. Evo ga, počinjem sa oranjem i razmišljao sam, ove sezone ću gledati da uradim onako kako treba. I to ne mislim na podešavanje pluga na način oranja, samog oranja, naravno i to je bitno i to ću, o tome ćemo pričati, ali pre svega na bacanje đubriva. Najbolji rezultati sam imao ovako kad premotam film, onda kad sam bacio đubrivo u jesen pre oranja. Tako da u ovoj sezoni gledam to obavezno tako da uradim, znači prvo đubrivo i onda oranje. Tako da idemo prvi korak, bacanje đubriva. Evo, jučer sam bacio đubrivo, evo sad sam zakačio plug, idem, nemamo puno, samo jedan lanac, ovo je zagrevanje za sezonu oranja, priprema nekada vidim kako plug radi, mada sam ajde proverio sad kad sam za ječam pripremao zemlju. Nisam siguran da će ovo danas bilo što uraditi pošto je prilično mokro na polju, bilo je smrznuto jutro, sad je već mokro, tako da nisam baš siguran da će bilo šta moći da uradim, ali ajde vidimo. Nije mu lako, šlajfuje, ok, delom zato što je i klizavo, blatnjavo, a i teško mu je, ovo mu je teško. Sad sam izmjerio dubinu 26, 27, 25, tako nešto santimetara. Smanjit ću to na 22, 23, toliko je meni dovoljno za oranje, pa da vidimo kako će ići, jer vidim da šlajfuje, dimi, da nije mu lako. Inače, podešeno je ok, evo ga, horizontalno stoji ovako. Horizontalno stoji ovako, znači što se podešavanja tiče ok, samo moram da smanjim dubinu pošto ne može ovo mu je ok da ima dve glave, išao bi, ali sa tri baš i ne može. Express
Evo ga, završio sam ovu prvu parcelu, ovo mi je kao zagrevanje bilo. Pa evo, krenuo sam sa većom dubinom i brže, u većoj brzini i to je dobro išlo. Međutim, onda sam vidio da je teško vuče traktor i proklizava, pa sam smanjio, malo sam smanjio dubinu i prebacio sam u niži stepen prenosa i evo, već nije teo lepo da prekriva žetvene ostatke. I onda sam vratio, tako da mislim da je za ovaj moj plug ovo već nije, kako da kažem, nisu dobri uslovi za ovaj plug. Ne može po ovako mokrom zemljištu, teško on tu može da prekriva. Ali u svakom slučaju, ako i ostale parcele budem radio po ovakvim uslovima, skinući jednu glavu, da vuče dve glave, da mogu brže i dublje da orem, pošto mislim dublje 25-6 cm, ovo evo tu sam smanjio samo da bude preko 20 i već nije dobro. Ajde, kad bi morao da ocenjujem, ovo bi jedna slaba četvorka bila, ajde, od 1 do 5 kad bi ocenjivo. Ali mislim da tu, ne mislim da će ovo sad biti nešto loše, samo da priprema bude dobro, presetvo i bit će to dobro. Tako da to je to za ovaj video, za ovo zagrevanje, za oranje. Nadam se da ste uživali. Svako dobro, uskoro se vidimo, pozdrav!